Almin Selimović iz Hadžića ima 24 godine, prava stvar, Zdravko Čolić. Jedna za drugo, takav život je moj. Nisam ljubio stvarno, važan bio je broj. Jedna za drugo, svakoj bio sam drag. Stavlja trag i u stvari srce spa. Sve do časa kad se javi prava, znom je nešto drugo, ti si za mene par. Dva drugara došla da navijaju za njega, živite s njim tamo u istom gradu ili? Ne, ja sam iz Konjice, ali studiram zajedno. Aha, znači sa faksa? Da. Njemu toplo, jadu me. S tom je nešto drugo, ti si za mene pa. S tom to traje dugo, ja sam probao sve. Ja sam prošao svud, s tobom s tom je prava stvar. E, bila je to prava stvar, Zdravko Čolić. Za sada nema glasova, koliko možemo da vidimo. Stručni žiri, ovo je pesma koja ide na ritam, koja pokreće. Kremen. Dino. Merlin. On inače se dečko bavi pevanjem. Učestvuje na već nekim takmičenjima ovoga tipa u Bosni i Hercegovini. Da vidimo šta će sad biti. Ti prosto zadrhti me, kad te ugledam, dah mi se pretvori glas. A ti sve ti oprosti me, što i ne trebam, jer čuvam još nešto za nas. Mjesec je mlad, zvijezde su previsoko, miriše grad na dugo, na široko. O, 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 o. Ostalo je još malo kremena u ovom mom starom upaljaču. Nedostaješ mi još više medena nego ko atrenom bordo navijaču. Malo podrške sa strane. I ostalo je još malo kremena u ovom mom starom upaljaču. Nedostaješ mi još više medena nego ko vatrenom bordo navijaču. Da, pauzu, tu glasova nema. Ajde, čekaj, ajde, da pokuš. Da vidimo, da vidimo, ima šta da se broji. Pa nema, jedan. Albin Selimović iz Hadžića, Bosna i Hercegovina. No. Koliko imamo godina, Albine? 24. Bravo. Neža iz Hadžića. Možda bude jedan, ali vredan. Iz Hadžića. Iz Hadžića, pa šta sam rekla? Hadžić. Nije Hadžić, nego Hadžić. Ajde, Bosanac, molim te. Pa malo daj. Razumeo uči, si me. Uči Sneža na akcenat, molim Ma te. Da, da, obavezno. Važno da vi, vas dvoje znate akcenat. Eto ti sad. Aha. Dobro, Dobro Albine. Albine, evo vidiš kakva je situacija. E, neka si joj rekla, Vala. E, i tebi. Koja si ti? Dobro, hoće li neko nešto da kaže ili da odmah pitamo Anu? Pa ne, meni je nešto na neki, ne znam, uvrnuti način tvoja boja glasa prijela. Sad, uf. Ali je bilo prilično dosadno. Ej, meni vala. Kao u pesmi što kaže, nedostaje ti tog kremena. Meni je više prijao u prvoj nego u drugoj. Lično. Pa da, pričam za prvu pesmu. Ali ajde, ajde da konkuriš. Da, hoćete, evo to je taj o kom smo pričali. Hvala. Sasvim ti je jedan dovoljan da se odvede u drugi krug, a posle kako se pokažeš. To ti je to, Almina, nema više šta da pričam. Dobio se mentora i sad idi u Hadžiće. Bravo, hvala. Srećan put i slobodno pozovi narednog kandidata do Dirniga. Ako treba, pomozi mu da dođe ovde da mu bude lakše. Reci kako je bilo jednostavno dobiti mentora.